Podrška od po 3000 dinara u sredu je isplaćena na račune nešto više od 1 milion vakcinisanih penzionera. Kako je najavio ministar financija Siniša Mali, ukupno se za tu meru podrške prijavilo 1.395.000 građana, a ukoliko se na to dodaju i svi penzioneri koji nisu imali obavezu da se prijavljaju, to je ukupno 2.401.000 građana. Pravo na 3000 dinara imalo je 2,5 miliona građana koji su se vakcinisali do 31. maja, te su se gotovo svi koji su se vakcinisali i prijavili za ovaj vid podrške, naveo je Mali na Instagramu.